Opet je jesen stigla sa svojom sivom pratnjom, maglom i kišom i vlagom i ljudskom patnjom. Mutne je vode i prozori mokri snimaju i svi je ljudi u očima imaju. Je li to odraz kao u oknima jeseni ove u ljudskim očima ili kroz nju mutnu prolazeći zanesen, to svako nosi s sobom svoju jesen.